Gle, molim vas, sada idemo da vidimo taj restoran, zaista fenomenalna stvar, na steni tamo, na Zanzibaru, čovjek je iznajmio stenu i napravio restoran, zove se Rock. Po mnogima... na neke kadrove za spot. Da, njihovi kadrovi za spot su tamo snimani i po svim sajtovima, jedno od 5 mesta najfamoznijih, to jest restorana koje treba posjetiti za života ako ste u mogućnosti. A bi ja zamolio Pavla Boškovića Gazdapaju da baci jedno opšte mesto dok bude išla ova slika. Ajde, molim vas. Znači, dajte nam sliku, a Paja daje ton. Ajde, pokušat ću. Ajmo. Ajde, pokušat ću. Jao, more plo. Zaista, restoran fantastičan, dolazite pešaka, vraćate se čanstveno, zavisno. I klopa je vrhunska. Od plime i od oseke to dosta zavisi. Ali je bio i onaj blizu našeg rezorta, onaj... Da, isto. Onaj što ideš mostićem do... Tako je, tako je.